Prijatelji, dobro veče. Nedelja, 18 časova, emisija Iz profila. Danas, što se mene tiče, a verujem i vas, potpuno posebna, potpuno drugačija i toliko sam dugo čekala da ugostim mog današnjeg gosta. Znam da ste i vi jako želeli, s obzirom na to da vi i ja komuniciramo i stalno pitate kada će doći, kada će doći. E pa jednom u životu imate takvu privilegiju da preko puta vas sedi gost kakvog ja danas imam. Ja danas imam tu čast da ugostim jednu od najvećih balkanskih zvezde. Imam čast da ugostim čoveka koji je toliko puta razgalio vaša srca, vašu dušu, toliko ga volite i toliko želite da čujete ono što ima on da kaže. Ne da pročitate, nego da čujete lično njega. Moj današnji gost je gospodin Šaban Šaulić. Evo ovako, od srca obe ruke, zdravo, dobrodošli. Ne da vam se radujem, nego se preradujem. Hvala ti, hvala ti. Pa dobro, mi smo stari prijatelji. Jesmo stari drugari, stari prijatelji, ali ja ozbiljno toliko sam želela da vi budete moj gost, jer nekako smatram da niko nije zaslužio tu stolicu baš kao vi. Čini mi se da vaš život i vaša karijera, vi treba da napišete jednu knjigu. I osim ove emisije, mislim da bi trebalo da napišete možda čak i dve knjige. Jer vaš život je zaista do sada, a nadam se i od sada, dragocen. Pa, Boga mi, istini za volju, ima svega i svačega. Svega je bilo. Kroz moje život svega je bilo, bilo svega i svačega. Još kad se krenuo od Šapca do dana današnjeg, ima tu mnogo toga. Osim što ste ozbiljna, zaista, najveća balkanska zvezda. Kada je reč o folk muzici, tu nema zbora. Što se kaže, krivo stedi, ali pravo besedi. Poslednjih godinu dana vas gledamo i kao predsednika žirija u Zvezdama Granda. Nedavno, pre nekoliko dana smo vas i čuli u žiriranju, u emisiji, sjajnoj emisiji Nikad nije kasno. I nekako ljudi jako vole i cene i jako im je važno to što vi kažete. Nekako kada se raspravljam recimo sa svojim prijateljima vezano za nekog pevača i oni kažu nemoj ti meni da pričaš što je rekao Šaban. I kad je Šaban rekao, to je tačka. Pa drago mi je da je to tako i da me poštuju i kolege i koleginice i uopšte ti ljudi koji komentarišu i daju neke komentare o meni. Što je izuzetno, čini mi se, važno svakom čoveku. Ja se zahvaljujem unapred svim tim ljudima koji imaju to pozitivno mišljenje o meni. Pa mislim, ja ne znam da postoji neko da ima negativno mišljenje o vama. Ali iskreno, nisam servilna. Ima nas razni, što bi rekli iz Niša, ima gi razni. Dobro. Ali dobro, ja čini mi se sa svakim sam dobar, to sam puno puta rekao, bar što se tiče kolega i koleginica. Nikad im, ono, narodski rečeno, nisam stao na žulj. Duše, 97-98% njih ni meni nisu. Ali dobro, u svakom žitu ima kukolja, što kažu. Pa tako da mene to u principu ne dotiče. Jeste, ali znate kako, velika je čast imati vas u studiju, evo meni kao voditelja, zaista velika čast, ali ja znam da je mnogo vaših kolega kojima je čast da ne da samo snime duet, to neću ni da govorim, ali da s vama budu gosti u nekoj emisiji. Jer znaju da je ta emisija odmah automatski mnogo gledana i da će ih primetiti i neko drugi, recimo, ako ih ne bi primetio ovako da su sad obični sa nekim drugim ljudima gost. Pa nekako sam se i ja uverio u to, iako je to sad malo neskromno rečeno s moje strane, ali sam se i ja uverio. I to, Boga mi, poodavno. Sećam se jedne emisije koju neću pominjati. Iako bih mogao da pomenem, jer taj gospodin je takođe u Grandu. Peja je u pitanju. Peja, kad smo imali neku emisiju davnih godina tamo unazad, da su svi, malte ne, ceo svet, gde normalno postoji našeg naroda, snimili to na video.
one trake su bile tadašnje. Vaše gostovanje. Tada tu emisiju. Igrom slučaja ja sam i obišao maltene ceo svet. I svud sam video tu kasetu. Gde god sam maltene bio, svi su govorili, mi imamo tu kasetu, mi smo to snimili, tu emisiju i to držimo kao suvo zlato. I imamo to da bi pustimo. Znate kako je to divno kad se ljudi okupljaju kad su slave? Lepo pustiš kasetu, šaban ti peva i onda ti je prelepiš uživo. A to je baš bilo ono natur, što bi reklo, ono uživo. I sve je bilo onako podređeno nekom, pa, moglo bi se reći kafanskom. Kafanskom, jeste. Nekom druženju. Da, jeste. Tako sad, da vas pitam nešto. Vi slovite danas izuzetno skromnog čoveka, sjajnog kolegu, rekoh, bez želje da vam laskam, stvarno vas ljudi puno vole. Mnogo ste veliki, mnogo uspešni, ozbiljna ste zvezda, opet ste toliko jednostavni i laki za komunicirati sa vama da je prosto čovjek umilina kad ovako ćaskamo. Ali kako je to bilo u Šapcu? Nekada davno, pre XY godina, kada ste postali dečačić, kada ste započeli svoj život. Jeste li bili slični? Evo, to prvo pitanje koje si mi rekla da sam ostao normalan, pa to je, eto, rekao bih prvo to da to treba poneti s kućnog praga. Eto, to je ostalo u meni i ja sam takav i ostao i bit ću i nikad ovaj moj nos neće biti na plafonu. Uvijek će biti onakav kakav treba biti u principu, običan, skroman i normalan u krajnjoj liniji. A što je veliki kuriozitet, ostati normalan na estradi je, Boga mi, jedan veliki plus za čoveka. Jer znam da se to nekako ljudi preobraze i vrlo brzo postanu nešto što nisu bili. Nažalost, to sam se uverio mali milion puta od kolega i koleginica koje, recimo, napravivši jedan hit, već polete u nebesa i misle da su najpopularniji na svetu. Pogotovo što me malo nervira, bit ću ovako baš, mislim da ću biti nekom smešan, iako se ne trudim da budem smešan, kad, recimo, vidim mnoge devojke i momke, hoću reći pevačice i pevače, koji su došli iz provincije, recimo, i krenu odmah s pričom, bez veze, pa ja sam, pa to što, Bože, rekao. I onda gledajući onu televiziju i gledajući taj njen ili njegov intervju, gledam, ko je to preobražaj odjedan put, a pritom za vreme takmičenja zna se da iz nekog sela došlo i da priča normalno, onako čak malo i sleng ima neki iz tog kraja. Zavrće. Da, bome. I odjedan put je postala ili postao bez veze. Beograđani ni bez veze, znaš, bez ne mogu ovo, pa mani se, aman ti Bog, pričaj kako ti je Bog dao i kako inače si pričala ili pričao za vreme takmičenja i uopšte početka te svoje karijere. Ostani normalan, ostani prirodan, ostani to što jesi. Ali najuspešniji ljudi su kod nas zapravo prirodni i normalni, svi ti drugi su bez veze. Pa eto, Boga mi tako bilo. A što se tiče Šapca, bilo je pitanje, kako si mi rekla nešto, jeste li bili, kad ste prosto počeli život svoj u Šapcu, kad ste negde tako sa 6-7 godina, kad ste počeli da spoznate sebe, jeste li bili takav kakvi ste danas? Stidljivi, povučeni, mirni? Boga mi sam bio mnogo, mnogo stidljivi. Sad sam kao malo opušteniji. Valjda to ide i s godinama. Pa sad, nek mi Bog oprosti, ali to tako ide malo da čovek postaje da li hrabri, da li bezbrižni i opušteni i onda to tako valjda i dolazi samo po sebi. Međutim, momčić, Bože, imao sam čak, moram da priznam i neke, ja to obično sam nazivao kraterima, po licu guguljica. Bože, sačuo, jedino me je Ćale tešio govoreći, sine, znaš šta? Nemoj da se sekiraš, nije to ništa, to je samo jaka krv, kaže, to je jaka krv, jel? I ja ono kao klinac, jaka krv, rekao, i ja sam vjerovatno jak. On jadan da bi me isfolirao, a ja pritom
ne smem da pođem u grad na Korzo, tamo gde su mi drugari i drugarice, da se prikažem, ali oni krateri me ubiše, pa ja da nešto mažem. Joj, muke žive, a pogotovo, propo, odnosno, da ti odgovorim na ono pitanje, toliko sam bio stidan. Ma, majko moja, šta mi se sve dešavalo? A ja to, sve kao nešto... A imao sam šansu, recimo, da iskoristim neke trenutke gde bi mi možda nešto lepo bilo. Ali džabe, kad je meni bila reč dukat. Ma kakve, samo ćutanje, gledam. I tako nešto sve, što bi rekli naši stari, aminujem sve, jeste. Ta, I što tako nije je, jeste. Tačno. I onda kad treba nešto da budem od akcije, kao momak već, ma kakvi, ja to sve nekako propuštam i ti vozovi prolaze kraj mene, bar što se tiče tih devojčica i mog momkovanja, odoše s nekim drugim, ja ostao tamo, a imao sam najveće šanse. Nego džabe kad Šaban ćuti ko zaliven i ništa ne kaže konkretno da bi eventualno osvojio tu devojku. Tako je sve to bilo do prve moje snimljene ploče. Ali čekajte, pre nego što ste snimili ploču, velika vaša ljubav je muzika, to znamo, ali da. Pre svega toga ste vi obožavali fudbal. Da. I igrali ste ozbiljno i bili ste, kažu sportski znalci, ozbiljan talenat. Baš sad, tako. Igrajući taj fudbal, to je timska igra, pa svi navi... Niste se oslobodili te stidljivosti ni tada? Pa, svi vas gledaju, vas je da... U futbalu je to drugačije. U futbalu je to nekako drugačije, to je kolektivna igra. Tako da, ako si plašljiv, Boga mi, teško da ćeš uspeti. I uopšte je to tako. Čini mi se i na estradi, kad dođeš, uzmeš mikrofon i ako počne da se treseš, zaboravi pevanje. Znači, mora se razbiti ta trema. Eto, tako da ja sam, što se futbala tiče, izuzetan talenat bio. Mnogi to znaju, ali sad ne bih o futbalu, jer to je nekako bilo neka moja prva ljubav. Da, a htjela sam spitati, sada kad se osvrnete, je li vam žao što niste se bavili nije. Futbolom ili ne? Mislim... Nije, nijednog trenutka mi nije naravno, bilo žao. Naravno što je reprezentacija bez veze i nemaju pojma da igraju futbol. Zamislite da igrate s njima, ma. Da se nervirate. Ma imamo mi mnogo dobrih igrača. Igram slučaja, sad je došao i pravi selektor. Mislim da će to sad krenuti nekim boljim tokom. Bar se tako nadam. Pa se nadam, recimo, što moram da pomenem, i da će Zvezda igrati bolje, odnosno dobro i kvalifikovati se za Ligu šampiona. Sad, moram to da kažem, zato što je moj unuk ušao u prvi tim. Zvezde. Što je divno, čestitamo. Pričat ćemo o Luki posle. To je onako jako važan segment vašeg života, vaši unuci. Jeste, i to je to bilo što se fudbala tiče. To je bilo pa prošlo. Ja sam u samom startu, kad sam osetio draž publike i draž mikrofona i draž pesme i donošenje pesme na neki moj način, tadašnji, klinački, a verovala ili ne, ja sam u osmoj godini osvojio prvo i drugo mesto u jednom selu kraj Šapca. U osmoj godini. Ja verujem. Pevao sam pesmu Safeta Isovića i pevao sam pesmu Nedeljka Bilkića. Ja sam bio klinac. To je bilo ljudi starih, iskusnih. Sve su to bili muzikanti, pevači, već provereni. A je li tačan podatak da je vaš rođeni stric bio taj koji je otkrio vaš talenat ili zapravo koji je učinio da taj vaš talenat, da svi mi čujemo za vas? Pa dobro, on je posle, on je, kad je čuo to, u stvari nije on znao, nego u jednom trenutku su mu neki moji drugari to došapnuli na neki način i rekli mu da ja znam da pevam i onda on u nekom svom alkoholu me je uveo, a ja tad došao, recimo, iz školskog dvorišta Šabačkog, gde smo uglavnom igrali i turnire, igrali onako za našu dušu, fudbal. I onako prljav, šta ću, idem kuću se presvučem, možda da izađem i u grad, jer da sam malo teže odlazio zbog tih kratera koje sam pomenuo. I on onako mene prljavo, e ti, dođe vam. I ovaj gde će onako prljav u kafanu,
kafana je bilo ta kod Lile ili kod Memeda tamo. To je bilo baš kultna kafana, moglo bi se reći, šabačka. I što će je onako prljav, a s obzirom da je on bio izvanredan bokser i jedan od najtalentovanijih boksera i najuspešnijih boksera Šabačke Mačve, gde smem da mu se suprotstavim? Prvo, stric mi je, drugo, bokser. Gde je to da me zvizna šljagu, ima se raspameti, pogotovo klinac, onako momčić. I onda on, uživajući tako sa tim muzikantima, a bio je već ušao u čašu, ajde, čuo sam da ti dobro pevaš. A od koga si čuo, nešto počeo se vadi, ne znam, gledam nekako da je skiviran, da zbrišem. Ma znam ja, nemoj ti me da foliraš. Ajde vi, momci, tamo muzikanti me kaže, dogovorite se s njim, pa da čuje me kako on to peva. I na moju radost ili žalost tada, Boga mi sam krenuo da pevam, sećam se kao danas, pesme od Safeta Isovića, Nedeljka Bilkića, Bore Spužića Kvake, Tozovca, pa čak i Esme Ređepove, koju sam fantastično imitirao kao klinac. Pevao sam ko Slavuj, ono klinački glasić. To mu dođe od prilike, a voleo sam da imitiram pevača, što je bilo zanimljivo za, recimo, taj moj komšiluk, odnosno tu ulicu. Sećam se dobro, kad me jednom prilikom baš moj stric Alija naterao da pevam. Njemu je sad bilo već lepo, znao je da ja znam da pevam, uverio se kad sam pevao jedan put, drugi, treći put, da ja opet njemu pevam. I sećam se da, recimo, počnem negde, to je bilo negde 8:30, 9:00 uveče, neko padanje mraka. Ljudi su bili uglavnom na ulici, pričali dogodovštine. I ja počnem da pevam pesme Čaje Šukarije od Esme Ređepove. I onda se napravi krkljanac ispred kafane. Jo, došla Esma, došla Esma, došla Esma. Ajde pa da gledam. I onda jedno razočarenje, kaže, pa nije Esma, ovo je onaj Ildin sin, bre, ovaj mali Šaban. Kako, bre, ovako peva? I onda mi dali malo i više podstreka kad su me poredili sa Esmom, da je to toliko slično, da su oni ušli, svi utrčali u kafanu, ne bi li videli Esmu i onda normalno razočarenje kad su mene videli. Ali su shvatili da ja to znam dobro. Eto, to je neki početak moj bio sa stricom koji me normalno kasnije nije ispuštao iz vida i uvek gde se moglo pevati, to je on uvek. Ajde, da. A kako ste bili dete svojim roditeljima? Jeste li bili poslušni ili nestašni? Pa eto, ja mogu da kažem da sam bio izuzetno miran. Tih, povučen. Imao sam te neke svoje, ta svoja neka zadovoljstva ili zabave, kako god. Voleo sam da igram fudbal, pa sam čak morao zbog strica i da boksujem. I Boga mi se odlazi jedno 4 godine. I to sam čak morao da radim uz njegovu pretnju, normalno da ja to kao nešto osnažim malo i da shvatim te borilačke veštine. Što sam i to odlično radio, čak sam trebao da idem na prvenstvo Srbije te godine. Ali fudbal je nešto što me najviše privlačilo dok nisam shvatio da ja i pevam dobro. I eto, bio sam uglavnom neko ko je bio ovako baš mažen i pažen i voljen. Recimo, babu sam najviše voleo od oca, majku. Nju sam ubožavao, to je bilo nešto nevjerojatno. Najviše sam nju voleo, više od roditelja, više od svih stričeva, ujaka, strina, tetaka. Pa dobro, nekako se baka i deka uvijek najviše i voli. Pretpostavljam da vaši unuci danas vas baš obožavaju. Dedu sam malo ovako... Vjerojatno je bio stroži. Zapamtio sam ga malo nešto. Ja još kao klinac sam ga samo malo nešto zapamtio. On je vrlo brzo i umro, a baba mi je baš poživjela dosta dugo.
Što je meni izuzetno bilo drago, ja sam baš nju voleo. Šta vas asocira na nju sada, kada recimo pomislite na nju, šta je to? Je li to neki kolač koji ona specijalno spremala, neko jelo ili ne znam, zagrljaj ili šta vas asocira na nju? Da ne veruješ, krađa cigara od nje. Kao mlad, kao klinac mene je to, brat od tetke koji je stariji, naučio tom lošem poroku tih cigara. Izvaćario me u 10. godini, dao mi je cigaru i rekao, jao, kako ti stoji ko glumac. Ko glumca ti stoji? Što ću ja kao ko glumac i utvore ko našto? I onda mi da cigaru i ja povučem i srećom sedeo sam na krevetu. I onda povučem i onda normalno ono izbacim da pućkam. A kaže, ne tako, ne tako, to mora ovako povuče pa uvuče u sebe. A u reku, neću ja to moći. Ma možeš, možeš. I ja to uradim i samo vidiš, saban se sruši na krevet, nesvestica. Ali to njemu nije bilo dovoljno da on vide da sam ja pao maltene, odnosno ne, maltene, nego sam pao u nesvest od tog jednog dima i on je nastavio. Ma kaže, to tako u početku, tako to ide, pa vidjet ćeš. E onda dolazi baba koja mi kaže, idi sine, kupi mi cigare i ja odmah pola odvojim. A ona me čuvala, čutala da ja to radim. Tako da, eto, za informaciju svih tih mojih poklonika, da znaju da ja od 10. godine trošim u ovu glupost cigare koje nikad prestao nisam. Nikada? Nikada. I kad sam bio bolestan, recimo prehlade, kašalj, pa to ti ne padne na pamet da pališ cigaru, smrdi ti, ne možeš. Ma kakvi ja sam i tad pušio i... A grlo? A eto, grlo je ostalo isto, ništa se promenulo, nije. To je valjda Bogom dato. Kome se ja zahvaljujem. Da, da, Bogu hvala. E sad, kako je došlo od toga da snimite prvu pesmu? Da prvi, profesionalno snimite prvu pesmu? I kako su roditelji reagovali, jesu li vas podržali? Pa bili su nepoverljivi, malo skeptični su bili. Da li je to istina, prevashodno, pošto je čovek iz Obrenovca, inače violinista iz Budimira Buce Jovanovića orkestra, došao u Šabac i sad roditelji ko roditelji. Ja sam tad bio veoma mlad, šta sam imao 17 i nešto godina. Tad to nije bilo ovo, sad male zvezdice Granda u 13, 11 i 12 godina. Tad to nije bilo, ti sa 17 godina si, ma, pionir, Davy Crockett, klinac, ma kakvi. Nema šanse da nešto ti kao sad uradiš, napraviš neku karijeru. To je bilo stvarno izuzetna retkost. Čast izuzetcima, kao što je recimo Ceca bila, ona je baš bila mlada. Ali dobro. Hoću reći za te godine koje sad ona već ima dosta dugu karijeru, ali tada to teško je moglo s tim godinama nekako ući na neka velika vrata ili ti snimiti ploču. I ja sam tu igrom slučaja i zahvaljujući tom čoveku, tom violinisti iz Obrenovca, koji je došao u Šabac čuvši od nekoga tamo da postoji neki momak klinac koji peva dobro, u jedan sat noću mi dolazi kafeđija, odnosno vlasnik kafane, Ikaš čuveni, jer kod mene tamo u ulici na 4 ćoška su bile kafane. 4 kafane, tako da ja hteo, ne hteo, ja sam morao da budem u muzici, jer to je treštalo po celu noć. 4 kafane, konobarica po 3-4, pevača po 2-3 i to trešti po celu noć u Šabcu. Ma, uopšte je Šabac bio pevački grad. Sećam se da su mnogi Beograđani u provod dolazili u Šabac. Da slušaju i pevače i pevačice i normalno da se opuste. Ja sam bio probuđen u jedan sat noći od strane tog kafeđije koji je probudio mog oca prvo i rekao mu da je došao čovek da mene čuje. Aman, moj otac kaže, čoveče, pa jedan sat noći, kako? Gde će dete sad u jedan sat noći? Ma molim te, samo da ga čuje par pesama, ja ću ga vratiti kući. Oni se normalno svi znaju, svi smo iz iste ulice.
I sad, pa ne znam, kaže, sad da vidim da li on spava. I onda dolazi ovaj otac, pogleda, ja normalno, ja već odvojio uvor, nisam spavao. Vidim da se nešto dešava. I dolazi taj Ikaš, koga ja normalno znam, kafeđija taj, ili vlasnik kafane. Hajde, kaže, došao je, kaže, jedan muzičar koji je u orkestru Budimira Buce Jovanovića, koji snimaju ploče, jednostavno šta. Ja sam i dalje igrao futbol, ovo mi je bilo kao usputno malo to pevanje. Nisam ja znao, pevajući i imitirajući te pevače, da ja mogu nešto da uradim. Ja mogu ruku samo da budem ta kopija njihova, eventualno. Ne znajući da, recimo, kad ja uđem u studiju i otpevam novu pesmu, da će to biti samo ja i niko više. Tad ja to nisam znao. Ja sam mislio, to što ja pevam, to je već viđeno. Šta kad pevam Zafetovu pesmu, oponašam njega, kad pevam Bilkića, oponašam njega, kad pevam Kvaku njega i tako. I onda pusti mene Ćale, dođem ja tamo, otpevam 3-4 pesme, ovaj čovjek se prosto zaledi gledajući u mene ovako, majko, kaže, da li je moguće? Da li je moguće da postoji takav talent ovde, kod vas u Šapcu? Pa gde mi je, gde sam ja bio? A komšija je tu 20 i nešto kilometara do Obrenovca ili 40, slagaćete. Ne znam koji je to dan bio, da li subota. On mi je rekao odmah sutra dan da dođem u Obrenovac autobusom, pa će me on preuzeti i voditi u Beograd kod Budimira Buce Jovanovića. I tako je to i bilo, jezda je. I otac i majka su malo negodovali, nisu bili sigurni. A jeste sami otišli? Da, će to biti sam. Baš sam. A stidljivost? Pa stidljivost je uvek postojala. Ništa. I šta sad, šta je tu je. Trpi, ideš i trpiš. Idi, idemo dalje. Pa da. I dođem u Obrenovac, normalno on mene sačeka. Sećam se neki hotel Central u Obrenovcu. Tu sam pojao neke ćevape, on mi je poručio tamo. To mi je kao bio doručak neke. Uputili se ka Budimiru Buci Jovanoviću. I kad smo došli tamo, već su sedela tri momka. Između ostalih je bio i Dobrivoje Topalović. Njega se sećam dobro da je i on bio. I još neka dva momka koji su došli na probu, jer Budimir Buca Jovanović je bio hitmaker, tada čovek koji je prvo imao orkestar, koji je bio izvan reda, a drugo kompozitor, jedan od najplodnijih tada. I ja sam došao, ali moram da kažem jedan podatak, ja sam pozajmio od mog jednog drugara Rame neku jaknu crnu. Tad su se nosile one frulice, pantalone, one jedva ih skineš, a jedva ih i obučeš. I kad sam ja došao kod Budimira Buce Jovanovića, a i Veroljub je isto prezimenjak, i on je Veroljub Jovanović, kad me je video Buca, ova trojica su već sedeli, ja dolazim. Sećam se da je Buca imao malo šprah peler kad priča. Rekao je odmah Veroljubu, tom violinisti koji je mene doveo, sta si mi doveo ovog padavičara? Kao ja padavičar. A to su se zvali ti momci koji su igrali po tim zabavama ili diskotekama. Tad nisu to bile diskoteke, nego to su bili klubovi neki gde se igralo ono pa se vrti glavom. To je tad ono, taj neki stil. Nije to bio onaj twist, nego se vrtilo glavom Rolling Stones ili ko još, ne znam, tad su ti neki strani pevači bili zanimljivi, gde su tu vrti glavom i uglavnom smo njih zvali padavičari. E, ja sam bio za Bucu padavičar kad me je video onako kakav ja narodnjak, a obučen ovako padavičarski. A ja sam to slučajno čuo da je on to rekao. Majko moja, šta ću, rekao ja ovde sad. Međutim, Veroljub, znajući kako ja pevam, čuo me, samo je odmahnuo rukom, kaže, dobro, u redu, bacu, u redu, ništa. I ja da sam mogao da izađem nekako, samo da zbrišem, da upadnem u neki autobus, da se vratim za Šabac. Toliko me je bilo strah, toliko sam ja bio i povređen u neku ruku. To živiš od jedan put tako nešto da te neko nazove padavičarom.
i da ovaj sad ja kao trebam da pevam pred njim. A već me je ubio u pojam, ono, već mi je stvorio nervozu. Ali dobro, krenula je ta priča da on hoće neku pesmu bosansku koja se zove Ne pitaj me stara majko, koju peva, odnosno pevao Zajim Imamović. Pita prvo Dobrivoja. Dobrivoja kaže, ja ne znam tu pesmu. Pa ga Buca pita šta znaš, pa mu kaže neku pesmu, Buca kaže, ta me ne interesuje, ti momak znaš. I ovaj kaže, ne znam, ja kaže, znam Tome Zdravković. Sećam se, njegov odgovor je bio, momak, ja ne tražim španske pesme, ja tražim narodnjake. Ako se zaboravio gde si, to ti je tvoja greska. Ti momak znaš li trećeg, kaže, ne znam nije. E, onda dolazim ja, Padavičar, znaš li ti? I on rekao, verujte, meni je pesma poznata, možda i znam da je otpevam, ali je nikad nisam pevao. Pa dobro, ko te pita? I možda i jednu strofu eventualno zna. Pa ja nisam više ni tražio. I on krete da svira. I ja krenem. Ne pitaj me, stara majko, što mi lice vene i što više lijepa sevda nehaje za mene. I ja sam toliko i znao. Međutim, šta je se dešavalo? Dok sam ja pevao to, početak je bilo svirke. Međutim, kad sam ja počeo da pevam nakon 3-4 ispevane reči, muzika je stala, nije bilo harmonike nigde, pošto je on harmonikaš. I sad ja nema veze, ja gledam negde, ko zna gde, u plafon i pevam. Jeste da me je bilo i strah, i svašta mi se dešavalo, tresla sa kolena, svašta se tresla celo telo. Ali pevate. I otpevam ja to, međutim, on je prestao da svira. Slušao je. U trenutku jednom otvaraju se vrata od te njegove prostorije gde smo mi bili i ulazi njegov otac, Budimira Buce Ivanovića, koji je malo imao jedan problem malo sa grlom, pa je, ovaj, ko što imam i ja sad malo, zato što je bilo sinoć malo hladnije piće. Ovaj, ulazi i imao je malo, kažem, ovaj, promukli neki glas. Buco, u ovu kuću nije ušao bolji pevač. Ko je to pevao? I gleda sad, pošto nas četiri ima tamo. I Buca ga odmah otera, daj bre, pusti ti, sad, ajde, beži tamo. I otera ga. E sad, Veroljub, s obzirom da sam ja Padavičar, i da je bio i on izmaltretiran i ja, a Veroljub njemu ovako. Padavičar, jel? Padavičar, pa si zaboravio da sviraš, kaže, jel? Zaboravio si da sviraš. Ovo mu lezi, ne mogu da grešim dušu. Znaš, tako je mali moš prahvelar, neću ga više imitirati, greote. Pošto mislim, on je moje sunce, srce koji mi je najviše pomogao, uključujući normalno i Veroljubu. Ajde, drugu pesmu. Bila je neka pesma tadašnja, je hit bila, Jovane i ovo, jedini sin. I to ja njemu kažem ponovo, pošto sad on samo mene pita, više ne pita ove momke ništa, nego mene pita, kaže, i znaš, Jovane, i ovo, prvo, slušao sam, ja to, rekao, naučim ja to brzo, možda bi mogao da se snađem s tom pesmom. I opet ja kao nešto bi da sve to prebacim na fudbal, kako ja u stvari igram fudbal, da mi je usputno pevanje. A njega to ne interesuje, daj mi, pusti, mani fudbal. Pevaj ako ti znaš to. I on krene, to je hit bio tad strašan. I ja krenem. Jovane, Jovo, stop, stop. A on rekao, šta sam sad zabrljao? Šta sam sad zabrljao? Kako si to otpevao? A on rekao, nemam pojma, jesam pogrešio. Ma nisi pogrešio, kako si to otpevao? Popet on svira i ja opet. Jovane, Jovo. Pa čekaj, gde si naučio taj triler? Pa to ne postoji, kaže u pesmi. Prvo meni to izlazi ovako samo.
tebi, kaže, to tako samo izlazi. Pa rekao, da. Bože, Sačo, Veroljube, vodi ga, kaže, Obrenovac i zaključaj ga. U sredu snimanje. I tako je i bilo. Došlo sam jedan put u ponedeljak, kao nešto da vidimo, da izaberemo pesme, da je to provežbamo. U sredu je već bilo. Dajte mi utjehu, ne plači srce, u kafani ja usamljen. I još jedna pesma, da, zasviraj mi cigo, samo tužna pesma. Eto, za tri dana ja sam već bio u studiju i snimio svoju prvu ploču. To je bila ceo neki moj razvojni put. A vi kad ste shvatili da ćete snimiti ploču i vaši roditelji? To je bila trema oduševljenja ili ste bili onako malo skeptični? Ama ja sam bio sakriven stvarno tamo. U stanu zaključan. U jednoj kući novosagrađenoj. I Veroljub tamo odveo, i ako je mogu kući kod sebe da me odvede, šta mi da, neki krevetac, nije važno. Ali on mene odveo u tu neku novosagrađenu kuću i zaključao. Doduše, stavio on mi sve što mi treba. Međutim, kad su uveče počeli da zavijaju kerovi, a ja sam u onoj kući, kako spavanje, nema spavanja, ništa. Ja sam se uplošio, ipak sam ja klinac bio. Jedva sam čekao da se razdani i da dođe Veroljub u mene da me normalno odvede tamo. Ili je na doručak i normalno kod Budimira na vežbanje tih novih pesma. Gledam u tužnu jesenju noć, spok i sve grave lišće opada, u daljini čujem muziku neku i pitam sebe, gde li si sada? U daljini čujem muziku neku i pitam sebe, gde li si sada? Kada dođi da ostarimo, zajedno. Sada kad nismo mi mladiko, nekada dođi da ostarimo, zajedno. Svakog dana proklinjem sebe, zašto te drugo prepustih lako? Peo sam pesme, nado se boje, i bezbroj puta uz gitaru plako. Pevo sam pesme, nado se boje, i bezbroj puta uz gitaru plako. Kada dođi da ostarimo, zajedno.
snovi mladi ko nekada dođi da ostarimo. Zajedno. Da li još pamtiš ljubavi moja, kada smo ruže zajedno brali, gde si sada mladosti moja, zašto su tebe od mene ukrali. Gde li si sada, mladosti moja? Zašto su tebe od mene ukrali? Kada dođi da ostarimo zajedno. Sada kad nismo mi mladi ko nekada dođi da ostarimo. Nikada se to nisam pitala, uvek me zanimalo, zašto utjeha, a ne uteha? Koliko je tačan podatak da je tih godina bilo moderno pevati, ne na Ekavici, nego na... Na Ekavskom je bilo, tako je bilo nekako, to je taj, to pomodarstvo je, i trend je bio takav. Pa evo, setimo se, recimo, preno što sam ja i pomislio da ću snimiti ploču, Cune Gojković je pevao Kafu mi draga iz Peci. Da sjednem kraj tebe, recimo sjednem. Evo je baš Ekavski. I to je tad bilo to pomodarstvo da se peva Ekavski. A drugo, meni je to tako bilo približno mom življenju, jer moja majka je iz Bijelje, je Bosanka. Ona je ceo život pričala Ekavski. Tako da ja, da se preorijentišem na Ekavski, ja to mogu ovako kos posta. Pogotovo što sam bio puno puta... Da, pogotovo što vam je blisko. ...kod rođaka tamo i s njima se družio i odlazio normalno kad je majka to izrazila želju, normalno i otac. Odlazili smo u Bijeljinu i tu bili. Ma kako more, to more nije bilo važno. Važno je otići u Bijeljinu, na Vašar, na ta njihova sjela, kako bi oni to rekli, njihove priče, uz onu siniju takozvanu, gde smo jeli pitu, onu bosansku burek. I tako. To je divno. A kako je onda krenuo da se odvija vaš život? Utjeha je preko noći, uslovno rečeno preko noći, ali zaista postala jugoslovenski hit. I do duše na radio stanicama, je li tako? Nije odmah bilo na televiziji? Pa bila je neka televizija. Ja sam snimio neki spot. Tad je postao spot, međutim, to je bila crno-bela tehnika, da se razumemo, nije bilo u boji. I to sam snimio ovde. Ovde ovo dole, kako se zove restoran ispod, recimo, moram da se popremo gore, pa ono je dole. Kako se zove restoran? Košuta. Košuta, bravo. E, hvala ti. Baš Košuta. Tu sam ja hodao nešto, bila je jedna kamera, hodam jedan put, pa on premesti kameru tamo, pa hodam odavde ovamo. I tako, s jednom tom kamerom, crno-bela, sećam se i nekog sakoa sa nekim razrezom velikim, to je tad kao bila moda. Na rastanku ružu si mi dala i prolila rijeku vrelih suza. Ostat nadam
našim njome, kao melem srcu ranjenome. Utjehu, dajte mi utjehu, za dušu slomljenu, za ranu na srcu, za ljubav nevjernu. Dušu slomljenu, za ranu na srcu, za ljubav nevjernu. Imao sam taj spot i bila je neka televizijska emisija koja se zvala Gostite na naše to studio. To je bilo u Skoplju. Sećam se da sam tad otišao da snimim tu emisiju koja je išla normalno na svim kanalima cele Jugoslavije, ta emisija narodne muzike. Bili smo nekoliko nas, mislim da je bila Vera Ivković. Sećam se da sam tad upoznao, jer bili smo na jednoj tamo nekom brdašcu, ne znam nije, koja se zove Vodno u Skoplju, gdje je bio hotel, gdje smo se mi smestili. I tu sam i upoznao Muharema Serbezovskog, došao je tu nešto. Mislim da nije on ništa snimao tad, nego je došao da, eto, da ga vidimo, jer on je već imao ovaj ploču snimljeno, Hatidže, Čavile. I tad sam ga prvi put video. A se sjećate kad ste prvi put i gde čuli svoj glas na radiju ili na televiziji? I kako ste reagovali? I kad, sad ne znam, sad idete, uđete u prodavnicu i negde s kastofona čujete utjehu. Pa ja sam slušao to i u kafanama, to je ušlo odmah u kafanu. Jeste, da. Ja sam tu po Beogradu gdje sam odlazio i kad sam normalno imao neki dinar da mogu da odem u kafanu, ja nisam imao, nisam zarađivao ništa, šta tek sam snimio ploču i normalno... A kako vi uđete u kafanu, oni sviraju utihu, a ne znaju da vi pevate? A nemaju pojma ko je. Ne znaju oni mene uopšte. Samo znaju pesmu i ja se tu nameštam još da bi me neko eventualno prepoznao, ma kako. Ništa. Ništa, to je bilo godinu, dve, ma i možda i više. Ja to, samo su pesme moje znali, jer ja se nisam pojavljivo, jer Budimir Jovanović nije bio čovjek koji je volio da tezgari, da ide po koncertima. Dobro, nisam ja ni bio tad, Bog zna kako, mega zvezda. Jeste da sam bio u usponu, da je se moglo možda eventualno raditi, a i on nije bio čovjek od akcije da on ide po nekim koncertima. Iako su me neki menadžeri zvali, međutim, oni uvek njih odbijaju govoreći im, pa lako je gotovom detetu biti otac. Šta sad vi da uzimate lovu, a ja da sedim kući. E pa ne može. On ima da sačeka, pa će doći vreme kad ćemo mi otići da i mi zarađujemo normalno. A kako je izgledalo, vi ste zbog karijere, zbog pesme bi se preselili u Beograd sam? Pa ja sam se morao preseliti, jer to je sve počinje, u stvari sve počinje, to svi znamo, iz Beograda. Pa evo, svi živi koji god su ili iz provincije, pa čak i iz Sarajeva, iz Novog Sada, iz tih velikih gradova i centara, dolazili su u Beograd i pravili karijere. Tamo činjenica da, pa ko je napravio, ja ne znam da li je neko napravio karijeru u Bosni. Retki su slučajevi da su neki napravili karijeru u Bosni, a da ne pričamo u Vojvodini ili šta znam, u Crnoj Gori, u Titogradu. Titogradu, tadašnjem, sadašnjem Podgorici, da. A gde ste živeli kad ste se doselili u Beograd? Živeo sam na Banovom brdu kao podstanar kod jednog mog prijatelja Žike. Žike, tu sam i Gordanu upoznao, pošto je on poznavao Gordaninu prijateljicu i tu sam ja sa Žikom upoznao Gordanu. Koliko je tačan podatak, Gordana je danas jako, jako lepa žena, ali kažu svi koji su vas znaju iz tog vremena da je ona stvarno bila jedna od najlepših Beograđanki. I kad ste je videli, da ste bukvalno rekli da nikada niste videli lepšu ženu na svetu. Pa činjenica, da je tako, pa to me upoznao taj Žika, moj prijatelj kod koga sam ja stanovao. Zajedno smo u stvari stanovao, samo što sam ja morao plaćam tu. A bili smo u jednoj sobi, on, ja ovamo, on onamo. I tako smo se i družili ja i bili zajedno, normalno ja sam i plaćao nešto. Tamo za taj stan, jer nisam ni imao ja neku lovu, pošto kažem, Buca nije volao da ide po tim koncertima. I
tu sam ja nju upoznao kad je se on dogovorio s njenom drugaricom i s njom da kao izađemo i da upoznaju njih sa mnom. Međutim, ja doživim odmah fijasko. Ja sam pun sebe, računam da Šaban, ona mene zna, čula je valjda. Ja već imam dve, tri ploče, već sam ja neko ime. Međutim, ona voli zabavnu muziku, odnosno drugu vrstu muzike i Žika je ubeđuje, znaš kako on peva, on je već hit, on je već zvezda. Ja kaže, nikad čula nisam, nemam ja pojma. Juj, muke žive, ma kaži Žiko nešto pametno, vidiš ti, rekao, vidiš šta se ovo dešava. Fijasko totalan. Pa ništa, pričat ćemo malo, idemo malo. Mislim da smo otišli ovde na Adu. Nešto, neke sokove smo pili, nešto pričali, dogovarali se eventualno da one pođu s nama gde budem ja imao neku tezgu, neko gostovanje, neko pevanje. I sećam se da je to tako ispalo slučajno da sam trebao da idem za Kraljevo u neki hotel, nešto je bilo neko pevanje. I onda smo predložili njima dvema da pođu s nama, sa Žikom i sa mnom. Gde su one i prihvatile, tek ona je tad videla da mene narod voli, da ja ipak imam stvarno neko ime. Da kad sam počeo da pevam, da je to bilo erupcija oduševljenja, da već znaju moje pesme. Tako da, eto, kažem, eto, malo po malo, mic po mic i onda se desi. A kako ste znali da je Gordana, da je ona ta? Kad ste shvatili da ste ludo zaljubljeni u nju? Jer ste tad već bili popularni, mladi, volele su vas devojke, ali nekako Gordana se odmah izdvojila. Boga mi, ja nisam, kažem ti, opet bio neki od akcije. Bio sam strašno stidan. Pa eto, vidiš kad sam ja rekao, Žiki, gaj, pričaj nešto. A on kaže, pa pričaj ti. Pa rekao, da je mene sramote, ja ne smem. Bila mi je, kažem ti, opet reč dukat. Kad izgovorim nešto, ja, svi se krste, i ovaj rekao nešto. Tako da, sam bio izuzetno stidan. Možda je to i nju i privuklo, zato što ja nisam bio neki napadan. I ovako, bio sam običan, normalan čovek. I tako je to i počelo, normalno izviđanje, izlasci. Ali vrlo brzo se desilo ono što je trebalo da se desi. To je da sam ja nju i zavoleo, i zaprosio, i oženio. A kako ste je zaprosio? Pa ne znam, to je nekako opet bilo moj stid, taj. Nekako sam ja govorio nešto izokole, ili bi ti ostala sa mnom, ja tako, znaš ono. Da. Ne ono, bi se ti udali, ili bi ti ostala sa mnom. Sve nešto izokola, jer sramota me direktno da kažem. Pa do duše shvatila i ona to tako kako sam ja mislila. Dobro, vaša popularnost i vaša karijera i vaša ljubav, nekako je to sve zajedno krenulo. Zajedno je krenulo da raste i Bogu hvala da kod sam u drvo to traje do današnjih dana. Da. Kako je izgledalo biti suprug, takav stidljiv, mlad, i biti vrhunski pevač, već zvezda? Pa kako, nekako je to sve išlo samo od sebe kasnije, nakon tog raskida sa Budimirom Bucom Jovanovićem, počeo sam sam da stvaram, da komponujem. Normalno, tu je bila jagma menadžera dosta, tu sam ja već počeo da radim i da zarađujem normalno bolje. Pa sve je nekako profunkcionisalo. Ona je bila devojka koja je bila od akcije, ona je odmah to gledala. Znaš šta, hajde da mi tražimo neki avans od produkcije ploča RTB, tadašnji, sada RTS, da vidimo da li će oni moći da nam daju, da bismo mi kupili stan svoj, šta da stanujemo, odnosno gde ću ja, kaže, ovde ti sa Žikom živiš, ja bi trebalo idem kući, pa se vraćam, pa da se... Tako, to nije baš bilo za funkcionisanje. Apsolutno da ne. I onda sam ja otišao. Ona mi je u stvari dala Žišku da ja i vetar u leđa, da ja odem kod direktora produkcije ploča tadašnjeg, da tražim avans. A ja sam bio već velika zvezda i najkurentniji pevač koji je najviše prodao ploče. I kad sam došao i kad sam rekao, opet je to bilo u Grču nekom stid. Ona je bila,
tebe, kaži. Naravno. Kaži da ti treba stan, da si se oženio, da ćeš dobiti dete, nešto ubrzaj, kaže, kaži to sve što treba da kažeš. I ja ono, kroz tako neke... Pa... Ma kroz onaj, kako bi rekli, kroz neke iglene uši da vole. I ja nekako to izustim, prokinem. Ma čovjek kaže, ma kaži, aman ti Bog, pa nije nikakav problem. Koliko košta taj stan? Da možda da ti uplatimo, kaže par. I ja zove što se nisam srušio. I sad mi frka, jer mi smo našli nekoliko tih stanova. Bilo je tu jednoosobnih stanova, međutim, sad znam da ćemo vrlo brzo imati i dete, pa što je jednoosoban stan, to je malo. Pa videli smo na Labudovom brdu trosoban, fin i prostran, veliki stan od 70 i nešto kvadrata. Uf, reko, taj je malo skuplji, ne smijem ja to njemu reći koliko to košta. Kad on kaže, bre, slobodno, ajde, prokini. Pa to toliko košta. Pa kažu, u redu, sutra, preko sutra dolaziti tamo u Šabac, pošto sam tada imao žiro račun u Šabacu. I jao, majko, moje sreće. Ja samo što nisam poleteo, a i usput i srušio sa na stolicu. I ja izlazim ono, kada sam ti rekao? Pa sam ti rekla, ma samo bre, to slobodno bre, što ti... Davala mi je ona, ona je tako jedan... Dobro, i to je do današnjih dana. Moram zaista odati kao žena ženi Goci priznanje. Mnogi žene, recimo, da su na njenom mestu, bi isto, ne znam, putovale, trošile na... A ona je uvek vodila račun o tome da porodica bude na okupu. Da vas petoro budete stalno zajedno, da, ne znam, imate pravi, pravcati dom. I nekako mi je Goca... Od tada je nisam poznavala, ali danas pravi stup vaše porodice i nekako sve se vrti oko nje. Nekako je i nekako tako i treba da bude. Pa Boga mi je činjenica da je tako. Mislim, ne smem da protivrečim bilo šta ovim što si ti već rekao. Glupo bi bilo da lažem. Istina je. Ona je borac. Ona je to tako ovaj... sve na neki svoj način dovodila u red. Ali sve na neki svoj način, sve to funkcionisalo neverovatno. Ja sam bio čovek koji je odlazio na te turneje, pa bilo je to i po 15, 20 i mesec dana. Ništa, malte ne, tad nije bilo tih telefona, nešto ti možeš da komuniciraš ovaj mobilni telefon. Pa, nego gde ima telefon, tu se... nekako i javiš i pitaš šta je, kako je, gde je. Ali je to fantastično sve funkcionisalo. Ona je bila i malo i neprijatna i drska i bezobrazna. I da ih zvizne, da ih udari. Ja nikad u životu pipno nijedno dece nisam. Ma kako je ona kad vikne, pa to ledi se krv u žilama od dece. Tako da su oni nju stvarno izuzetno svi poštovali. Kako ja sam im bio... Ma, srećko. Dobro, da, zato su oni danas izrasli u sjajne ljude. Pričamo malo kasnije o njima. A kako je bilo saznanje da postajete tata? Prvo se je rodila Sonela, je li tako? Da. Da ćete postati tata. Koliko ste imali godine? Sećate toga? Pa, koliko sam... Bili ste mladi, 20-ak i nešto. Mlad sam bio, da, 21, 2 u stvari. Samo moram da kažem da je ona imala, kad se udala za mene, imala 16. Ajo. Ona je baš bila klinka. Bila mi informirana devojka, sve to imala ona što treba, ali je bila izuzetno mlada. Tako da je bila frka, mora čak neko da potpiše kad smo se mi uzeli, neko da je potpisao. Pa da, on njen otac ili ne znam već ko je, ne mogu da se setim. Tako da je ona to sve na svoj način, ona je baš bila uvek od akcije. Pa dobro, vi ste zaista dobar tim, vi ste stidljivi, onako povučeniji, a Goca je otvorenija i onda je to... Ona ti, ma kakvi to što... Odmah ona napadač, ona je baš centar for. Dobro, lepo sam rekla, zajedno ste rasli i karijera i brak i sve. Jeste, ona je ta... I kada mi je rekla da je u drugom stanju, ste se uplašili? Boga mi, ja sam se uplašio i rekao šta sad, pa nema tu više šta, gotovo je. Tad smo i počeli da jurimo i da tražimo stan i gotovo kad sam ja to čuo da je ona u drugom stanju, normalno da više nema momkovanja, gotovo šta je tu je. I nema tu, u principu je to meni bilo drago, jel? Šta, ja i nisam imao drugu devojku. Tako da je ona bila meni
to što je i trebalo da bude. Još je imala to odmah i nosila to moje luče prvo i gotovo šta. Do duše bilo je malo bucko, već je bilo u drugom stanju kad smo se mi venčali i kum je bio baš taj gospodin Veroljub, koji nažalost više nije među živima. Veroljub, taj čovjek iz Obrenovca, violinista. Iz orkestra, da. Rodila se prvo Sanela, pa nekoliko godina kasnije Ilda, pa nekoliko godina kasnije Mihajla. Pa Boga, malo više smo čekali na Mihajla. Na Mihajla, da. Vi ste putovali puno, radili. Goca je, rekao smo, neko ko je brinuo o tome da vi dođete u dom, da deca budu dobro, da u školi sve bude u redu. Dakle, ona je bila onako glavno komandujuća što se tiče tih nekih stvari, a vi što se tiče vaše karijere. Pa šta će, ja se mora da radi, mora neko da zarađuje. Da, ali na sve to, vi ste imali i ogromnu ljubav prema pecanju. Je li to od uvek tada ili je to sada u ovim danima, u sadašnjosti? Ili je to bilo kad ste bili mladi? U startu ne. Jeste, recimo u Šapcu, to sam ja s ocem išao na pecanje. Pa je onda tu bila jedna veća pauza, ono, kad sam bio početak karijere nekako je to. Sve se svodilo na pesmu, na pevanje, na koncerte, na snimanje raznorazna, kad je to već počelo. Onda sam ja to bacio u neki drugi plan. Tek nakon možda 15-ta godina i više, to me podsjetio na to pecanje. Moj veliki prijatelj i čovek koji je takođe violinista, on je bio u simfonijskom orkestru, a i bio je i međunarodnjacima, Miloš Milošević, jedan koji je mnogo ploča snimio sa svima nama, sad je momentalno penzioner i momentalno moj komšija. Jedan uz drugog smo na jednoj istoj ploči, imamo dve različite kuće, odnosno dve kuće na jednoj ploči u Krčedinu. I on me... Tu doveo malo, ajmo na pecanje, znaš li ti pecati? Znam, rekao, pecao sam kao klinac. Drži jedan put, drugi, treći, peti. I Boga mi je to me već strašno privuklo. I ne samo mene, nego tada i Budimira Bucu Jovanovića, jer i on je tad išao. Išli smo zajedno, pa Zorana Kalezića, pa mnoge tako neke kolege koje su pecali tada, i bilo je to kao neko pomodarstvo da pecamo, onda su oni normalno batalili, a ja sam ostao veran i Krčedino i Dunav. Nastavili ste. Punili ste, što je i danas slučaj, ali tada tih godina od Vardara pa do Triglava. To su bile koncertne, ozbiljne, velike turneje koje su trajale, rekao ste sami, i po mesec dana. I to su na hiljade i hiljade ljudi. Je li to bilo to o čemu ste maštali kad ste prvi put došli kod Buce Jovanovića? I kog ste, kad ste prvi put, recimo, videli Safeta Isovića ili Jesmo Redžepovu koju ste imitirali, jeste li imitirali i pred njima? Ne. Ili ste prestali da imitirate kad ste počeli da pevate? Prestao. Jer ja sam shvatio da ja ne ličim ni na koga kad sam ja snimio svoje pesme. To mi je čak i Buce rekao, eto vidiš, ne ličiš ti ni na jednom kad ne imitiraš nekoga. Ne ličiš, to je samo tvoja pesma, samo tvoj glas koji donosiš samo ti. Jer to si ti sad i samo ti. I tako je bilo kad sam čuo prvu ploču, nemo nikakve veze ni sa Esmom, ni sa Safetom, ni sa Bilkićem. To je samo bio moj glas koji je normalno uz njegov taj tonalitet određeni koji sam ja tad pevao i svoju interpretaciju i normalno novu pesmu koju niko nikad nije pevao sa mene. Prvi sam ja to uradio. I tako da sam ja eto već kod prve te svoje ploče čuo i video da ja u stvari pevam svojim glasom. I moja boja i moja interpretacija koja je stalno svake godine bila poboljšavana. Ja sam čovjek koji je uvijek hteo nešto novo da donese u narodnu muziku. A to dobro znaju svi i ljudi sa estrade i moji ti poklonici koji vole moje pevanje. Znaju da ja uvijek napravim neki eksperiment. Puno puta je bilo od strane tih pevača kad ja snimim neku pesmu ili tadašnju ploču ili CD ili šta znajuće. Pevam nešto, pevam, pevam i odjedan put nešto zavrnem, sačuvaj Bože novo što je nerečeno i još niko čuo nije takav thriller.
E, kaže, sad nam je... Kaže, da ne smem da se izrazim bezobrazno, jer to bude... E, sad nam je, kaže, napravio belaj da više ne znamo da li ćemo mi to moći da ispevamo, da otpevamo. Šta mu je to trebalo? Taman sam mislio, to mi je lako, fino. Ali ja ne bi bio ja da nešto ne uradim, sasvim nešto novo i još nerečeno. Što ja u principu kad slušam ove manje, odnosno mlađe ljude, volim da čujem da neko peva svojim glasom i na neki svoj način. A ne da imitira, jer neće sigurno imati ovaj, Bog zna kakvog uspeha, sve dok bude nekog imitirao. Jeste da je to u početku na neki način moranje, ali ako sebe nađe i pronađe svoju boju, svoju interpretaciju, mislim da će lakše biti zapamćen. Eto, to je bilo i slučaj sa mnom. Nisam ja znao da je to samo moja boja glasa i moja interpretacija, kad sam snimao prvu ploču. Jasno. Ti godine su bili jako popularne koncertne turneje, ali grupne, da bude po 15-20 pevača ozbiljnih velikih imena, tada jugoslovenskih. Kako je vama bilo prvi put kad ste kao mlad pevač ušli u autobus u kom su bili, ne znam, Cune Gojković, Tozovac, ljudi čiji ste vi pesme pevali u one tri kafane u Šapcu? Pa bilo mi u svakom slučaju drago da mogu da ih vidim sve na okupu ovako, što je bilo strašno teško. Pretpostavljam da niste smeli da kažete dobar dan ili dobro jutro kad uđete u autobus. Opet od onog stida. Ma gledao sam da ovaj ne pričam, Bog zna s njima. Uvijek sam gledao nekog mlađeg da bi mogao da stupim u kontakt, da ovaj eventualno da na neki spontan način dođem u razgovor sa njima. Uvijek sam ja to poštovao, pogotovo starije. Pa to je uvijek bilo od strane mene da su ti ljudi i trebaju biti poštovani i ja sam to baš tako i radio i tako se ophodio prema njima. Uvek s velikim poštovanjem i uvek ono kad treba da se pomene ovaj neko od tih ljudi koji su ostavili traga u našoj narodnoj muzici, u svakom slučaju im kažem sa velikim poštovanjem i imena i prezimena, što se nadam da će u neko dogledno vreme i ovi mlađi pričati o meni. Jeste. I tako je do današnjih dana. Zaista karijera vam samo ide uzlaznom putanjom i apsolutno rekao i na početak priče da se vratim koliko scene i starije i mlađi kolegije i kolegije vaše godište. Ali mene ono fascinira kod vas, osim što ste otpevali fenomenalne pesme i hitove, vi ste i napisali fenomenalne. I ne samo za sebe, nego i za drugi. Da, ja se nisam busao u grudi i govorio da sam kompozitor. Nisam, jednostavno, nekako sam to bacio u drugi plan. Zato što je meni bilo sasvim dovoljno da sam ono što jesam kao pevač. Mnogi nisu znali da sam ja te pesme napisao, odnosno komponovao, napravio ili kako već. Uopšte nije važno kako treba to reći. Ali uglavnom, iz mene je to izašlo, to sam ja napravio. Mnogo puta Saša Popović sad u ovim Zvezdama Granda kaže, bre, kako ti je ova pesma? Ko je to pisao? Rekao ja. Molim? Rekao ja. A onu? Rekao ja. Pa čekaj, bre, kako to ti? A onu? Rekao ja. Ma daj, ne zezaj. Pa rekao, sve od 75. na ovamo što čuješ, što se sve ja pisao. Pa da li je moguće? Pa rekao, Saša, ti nisi gledao naslove pesama i autore nikad izgleda, ako si ikad imao moje ploče. Ti rekao, očigledno nisi upućen. Eto, to sam ja sve pisao, a da ne pričam za kolege, malo te ne. Za kolege, jesu. Mnoge kolege sam napisao, iako moram da kažem da ja muzički nisam ovaj... Obrazovan, nemate... Da bome, nisam u krajnjoj liniji nasvirom ništa. Da, da. Nego to je od Boga neki talenat i blagoslov. Ja to obično znam da kažem malo u šali, ja sam Božija djeca. Ali evo sad se kunem, bar još jednom dok ne umrem. Njene usne poljubit ću i ja. Ali evo sad se kunem, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Srce moje deli se
što ostade. Srce moje deli se na pre i poslednje, na mlade godine i žal što ostade. Sad, rekli smo koliko je vaš posao zaista divan i koliko umete da razgalite i srce i dušu gledaocima, vašoj publici, slušaocima, nebitno gde vas čovek sluša ili gleda, ali je jako i težak. Bili ste vrlo, vrlo često odvojeni od porodice i ono što, dok sam se pripremala za ovaj intervju, što sam čitala je da, koliko je tačan podatak da niste mogli da prisustvujete sahrani svom ocu jer ste bili na turneji u Australiji da. I da vas je to baš porazilo. I jeste, to je bio prva moja jedna, dobro, nije baš prva. Prva mi je bila trauma kada mi je baba umrla, koju sam najviše voleo. Ja sam kad mi je baba umrla, imao sam takmičenje u domu sindikata i trebao sam primim neku nagradu. Da li je bila druga? Znam da je nešto bilo podmetanje neko, jer bio sam prvi 100%, međutim nešto se tu desilo, izmuvali su nešto, pa su mi dali drugu nagradu. Ja sam umeđu vremenu, za vreme pauze, bili su moji neki Šapčani i jedan mi je to rekao onako usputno, da baba ti se ne osjeća dobro, ako kažeš šta je, pa kaže ono. Ma kakav nagrada, kakvi bakrače. Ma ja sam ustao, upalio auto, imao sam neki autić. Tutanju, Šabac odmah, ma kakvi, ja ne znam da li sam i primio ikad tu nagradu. To je bilo prvo. E, onda sam bio na turneji po Australiji. Nakon 3 dana tamo odradili smo neki Pert i još neki grad, ali su tamo najvažniji gradovi Sidney i Melbourne. Ako to ne odradeš, tu ništa nisi uradio. To su najveće dvorane i najveći gradovi u krajnjoj liniji, gde ima našeg naroda najviše. I ja sam odradio jedan dan, recimo, taj Perth ili šta znam kako se zovu ti njihovi gradovi, zaboravio sam već. I čujem u jednom restoranu da mi je otac preminuo. Bio je, sećam se, i pokojni Marko Marković, naš čuveni sportski komentator. On je u stvari čuo, otišao je, telefon je zvonio u tom restoranu, neko je od organizatora došao i rekao je njemu i on je prišao meni i počelo je ono, nemoj da se nerviraš, nemoj da se uzbuđuješ, život ide dalje, šta ćeš? Gledam što mi to uopšte priča kad smo pričali nešto drugo. Da bi mi on rekao, eto takva je situacija. Kakva je? Otac ti više nije među živima. A ja nisam odradio Sidney i Melbourne. A ljudi su uložili mnogo para u ta dva grada gde u stvari je i najvažnije biti kad je Australija u pitanju. Tako da sam eto ja i pevao i plakao i svega se sećao, svega najboljeg i bio sam negde van sebe dok pevam i plačem i zamišljam šta se tamo sve dešava. A ja da ne sahranim svog oca, to nisam nikako mogao ni da pomislim, a kamoli da doživim. Dešava se takođe 31. doček nove godine. Ja sam u Beču. I tu je sve rasprodato, trebam da nastupim tu noć. I dobijem informaciju da mi je umro taj stric koji me je puno puta Zvao da pevam i koji mi je mnogo puta i pomogao i odlazio i sa mnom zajedno i svašta nečeg lepog mi je činio u životu koga sam izuzetno isto voleo.
on je umro taj dan kad sam ja trebao da odradim novu godinu. Tako da ni tu nisam imao šanse nikakve da odem i njega da eventualno... Da, to je ona druga strana vaše profesije. To je strašno, eto, to je tako bilo da ne smijem ni da pomislim na tako nešto. Eto, to je ta druga strana naše. To je druga strana, da. I to je jako teško, naročito što vi morate da budete veseli onda kada vam nije ni do čega, najmanje do pesme. Ali nekako ste i to uspeli da pregurate i da preživite na... Pretpostavljam da vam je bilo, naravno, jako teško. I da nije bilo tog Melbourna i Sidneja, pretpostavljam da ne biste ni mogli, jer tada tih godina iz Australije nije bilo baš svakog dana avion, pa sad vi sedate na avion pa dođete. Nije bilo, ali ne odraditi Melbourne i Sidneja, ljudi bi izgubili mnogo para. Nema teoretske šanse kad smo mi već tu. Nije samo do vas. I tu je sad dan, dva još do koncerta tog. I tu nema šanse. Melbourne... I sam izdavao gde je, Bože sačuvaj, Bogu iza nog. Da sam ja bio negde u Evropi, nešto bi ja tu već cinculirao, pa došao da sahrani. Verovatno bi me pustili ti menadžeri ili uopšte ti organizatori, pa bi prolongirali to za 7 dana. Verujem da bi to tako bilo, a drugo, verujem da bi shvatili da je ipak to viša sila da bi... Ali doći iz Australije... Jeste, to je prosto nemoguće. Jeste. Jel, bar ste se sa ocem pričali, jel vam rekao da je ponosan na vas? Pa i on je bio dosta zatvoren čovjek, ovako. Bio je jedna dobrica. Majka je bila drčna, pošto je ona bila u brigadi Veljka Lukića Kurijaka, bila je u Partizanima. Ona je bila, ona je dobila jedina, recimo, iz te naše ulice, tamo gde smo, ona je jedina dobila orden za hrabrost. Mnogi su dobijali tad, kad je bilo neka godina tamo, ne znam nija koja, dobijali orden za narod, zato što su eto tu kao nešto bili. Pa je se to delilo, orden za narod, ali ona je dobila orden za hrabrost, jer ona je direktan učesnik rata bila i bila je u brigadi Veljka Lukića Kurijaka, gde je prebijala sa 12-13 godina ranjene drugove i... To je zabeleženo i znaju ljudi koji su ostali živi da je ona mnogo toga uradila u tom ratu. Ali eto vidiš, koliko god je jadnica imala, eto imala 13-14 godina, kad je došlo do nekih godina, kad je trebalo recimo ti nadri partizani ili uopšte komunisti da joj daju neku penzijicu, nikad joj dali nisu, bez obzira što ona ima orden za hrabrost i što je bilo u partizanima. A tamo i kuka i motika su dobijali penzije, a nisu imali čak nikakvu opipljiv dokaz da su bili u partizanima. Ali eto, to je tako bilo. Ko te pita, još jadnica, ona je bila i polupismena. Dobro, ali su oboje dočekali da postanete velika zvezda i da budu ponosni na vas i na to kako pevate i kakvu karijeru imate. Jeste, pa eto, moram da kažem da sam ja, u stvari, talenat nasledio od nje, jer ona je mnogo lepo pevala. Ja se sećam, kad sam bio klinac, kad ona počela da peva, i to je komšiluk tamo, komšinice, i ti neki ljudi koji su znali da ona lepo peva, samo mi nikad nije bilo jasno odakle ona zna španski, polupismena, i ona je pevala La Piconera, jednu pesmu koja je predivna. Ja sam je slušao u vozu kad smo putovali u nekom furgonu tamo. Ona, otac i ja i još tu mnogo tih naših prijatelja koji smo išli i radili neki sam određen posao koji nije ni bitno pominjati. A kad ona stane na sredinu tog furgona i krene Javljena zona luna, la bigonera, la bigonera, mare. I to je, Bože, sačuj, pazi, ona peva španski. Bože, a kako je ona velika bila tada. Ja sam bio klinac u ćošku i gledam je ona. Ona je bila kao kuća velika. Onako stajala i pevala. I imala je to, rukava je to objašnjavala, verovatno i znala šta to znači. Nikad je nisam... Pitao što mi je krivo, eto,
I ona je sirota nestala. Nikad je nisam pitao odakle ona tu pesmu zna i da li uopšte znaš panski. Kad je naučila tu pesmu. Neverovatno je na radiju. Eto, tako da sam ja od nje nasledio talenat i ona je izuzetno lepo pjevala. Dobro. Rekli ste nam kakav ste bili sin, ali kakav ste danas otac? Rekli ste malo pre kad su oni bili mali da ste bili šećerlema, da ih niste, Goca je bila zadužena da se završava škola, a kako je danas? Pa isto, isto. Ама баш исто. Ја бих волео сè да се у нив троје овде кај мене да потврде. Да, добро, оние се сада веќе одрасли луѓе, имају и своје ставове и своја мишљења. Али оние ништо променили, не се мишљења о мене, а нормално не е о нива. Ја сам некој кој е био тај кој мири ситуацијата, да боже кад подвикне господја, па мајку ти ово, па мајку ти оно, па држи, па некад веројатно биде и I neka šamarčina. Ne znam, ja to nisam dozvoljavao, predamnom to nije smjelo da radi, ali verovatno kad ja nisam tamo, bilo i toga. Tako da je ona bila ovako neka baba roga, što se dece tiče. Ne, ali ja sam ozbiljno na njenoj strani, jer Ilda, Sanela i Mihajlo su zaista, ja im svo troje poznajem i zaista su sjajni, sjajni mladi ljudi. Ne laskam vam uopšte, nego stvarno to i jesu. Pa jesu, to je tačno, ali opet ja kažem, opet zahvaljujući njoj. Ona je tu držala te dizgine i upravljala je s tim nečim konkretnim i bukvalno važnim njihovim razvojem, njihovim životnim putem. Dok sam ja, eto, bio samo taj koji je morao da radi, da zarađuje, da putuje, pa ja se uvijek vadim na to, pa morao je neko da radi, da zarađuje, kako biste živjeli da nije mene. Ja sam bio taj. Vi ste u jednom periodu vašeg života, Goca, i vi ste se razveli na 20 dana. Ma tako, nešto manje. I to je opet ona htjela, je li tako? Da, da, ba ona je to bila... Nešto se naljutila na mene, pa kaže, ne možeš to tako, ti ne dolaziš po tri dana kući, pa šta znači, imamo mi ovdje. Još nisam i došao sebi, bio u alkoholu nekom teškom, sećam se sa Radetom Vučkovićem, gdje smo bili vezani kod creva. Non stop smo u kafani, pa to se sastave tri dana. Ne vidi me ni kuća, ni deca, ni žena, i to valjda njoj je došlo do ovdje. Pa šta ti misliš, pa tako se ne živi, tako... Takav brak ja neću, ja to neću, ja hoću da se razvedem. Pa ja samo ono, još polu pijan, još nisam došao sebi. Pa može, ako već tako misliš. I sam ja još to ni shvatio, ozbiljno da to ona ozbiljno misli. I čak mi je dala neki papirić i ja ono potpišem. Mislim da je to sve zezanje. Međutim, nije bilo zezanje. Boga mi se mi razvedao smo. Kad sam ja shvatio šta sam ja to uradio, šta sam potpisao, Šta ću i ono, ludujem u jednoj kući koju smo uzeli. Prilično je velika bila, ko Amityville kuća užasa. Ja kad god čujem, pošto je ona otišla kod oca i povela decu, tamo sa sobom, ja sam ostao u toj kućerini sam, ko lud. I kad god čujem neko otvaranje vrata nekog automobila, sve mislim oni su, pa se nagrem tamo. I tako to po ceo dan i celu noć. I ne mogu da zaspim. Fali mi i deca, fali mi i ona. Šta je ovo, Bog te, šta ja uradim? Pa, da li će se nešto promeniti? I onda sam zvao, sećam se, tad mi je stric, taj Janiča koji nije više živ. Došao on i od Hasana Dudića, brat rođeni, da mi prave društvo. Šta ću ja u toj kućerini, ogromna je. Pravo ti kažem, nije mi bilo ni sve jedno, imao me strah, malo budem u toj kući. Ogromna je kućerina bila. Ne znam ja ni zašto smo je uzeli. Dobro, bilo je tu troje dece u redu, ali je baš bilo izuzetno. Valjda je dobro to našlo, nije to bilo nešto valjda ni skupo, ali je bilo lepo mesto. To je bilo u Rakovici. I ništa. I to sam ja već oguglo da ih više nemam, da ću morati da vidim preko suda nekako da ih viđam. Tras! Ja, da izađem iz kuće, ono, tako jutro, šta li je bilo, negdje sam trebao da idem. Tras, poredan je ovako. Mihajlo, Ilda, Sanela, Gordan. Kad sam ih ja vidio ispred kuće, ja, samo je nešto prošlo, neki trnci kroz mene, rekao, ja, Bože, evo ih. I sad ja sad, kao nešto se
trgnem, sad ću ja malo da budem kao ja nešto, da sam kao već ja to pregrmio. Kaže, jel mi možemo da uđemo, kaže, u ovu kuću, gospođo, kaže. I sad ja rekao da ne zabrljam opet nešto. Upadajte kad su krenuli ovo troje, tras u kuću i ona drži. I odmah više nije toliko velika. Odma puna kuća, lepote i zabave i života i tako da je to bilo. Ali bez veze, mislim, eto tako, nismo se videli možda jedno desetak dana, čuli se i jesmo. Ali, preko Bog, nema da šta uradi smo mi. Proleće cvetno došlo na prag, ja tebi više nisam drag. Razloga nemaš da mrziš me, bežiš od mene, a voliš me. Proleće cvetno došlo na prag, ja tebi više nisam drag. Razloga nemaš da mrziš me, bežiš od mene, a voliš me. Zbog tebe ja sam umoran, noćima lutam, ne spavam, da tebe volim to svako zna. Ja nisam čovjek od kamena, Gordana. Priče su lažne, ne slušaj njih, jer ja sam čovek obučen tih. Uvek te nosim u srcu svom, ja čuvam tebe i topli dom. Priče su lažne, ne slušaj njih, jer ja sam čovek obučen tih. Uvek te nosim u srcu svom, ja čuvam tebe i noćima luta ne spavam, da tebe volim to svako zna. Ja nisam čovjek od kamena, Gordana. Još mlada, ja sam još mlad, tri mala sunca greju nas sad. Čuvaj ih nežno i čekaj me, zapamti uvek da volim te. Ti si još mlada, ja sam još mlad, tri mala sunca greju nas sad. Čuvaj ih nežno i čekaj me, zapamti uvek da volim te. Zbog tebe ja sam umoran, noćima lutam, ne spavam, da tebe volim to svako zna. Ja nisam čovek od kamena, Je li tad nastala Gordana? E, ja ne znam koja je to godina bila kad je... Ja tu pesmu, eto, slučajno nisam napisao. Napisao je Vučković i tekst i muziku. Pisao on još neke pesme. I imao sam ja još nekih ljudi koji su pisali za mene. Ali je to retkost bila. Uglavnom sam ja to sve sam radio. Tako je posle normalno ovog rastanka sa Budimirom Bucom Jovanovićem. Bilo je tu još nekih kompozitora koji su ponekad mi ponudili, ako mi se dopadne pesma, što ne znači da i sad to ne mogu da urade ljudi. Ali tad je Gordana namenski napravljena za Goc. Pa to je Rade Vučković, pošto smo mi bili drugari, nerazdvojni, a on pritom bio lukav, dosta.
I dobro je pisao, znao da napiše. On je verovatno malo da je se prišlihta napravi pesmu Gordana, koju sam ja normalno otpeo dobro, a on i pritom i napisao dobro, sve je to napisao, to čak autobiografska pesma je posvećena njoj. Jeste. I posle toga kad su se njih troje, odnosno četvoro, vratili u kuću, Gordana i vi započinjete nanovo svoj medeni mesec i svoju bajku. Normalno, pa opet venčanje, ali sad u jednoj kafani tamo na Banovom brdu smo napravili to. Samo što nismo imali iste kumove, imali smo druge. Pa dobro, da, jer prvi put nije valjalo, onda drugi put to bude super. Da, smo imali već neke drugare. Drugi put je bila Zorica Brunclik i moj zemljak je Šapca, bivši direktor radio Šapca, Velja Milošević. Dobro, i ispostavili su drugi kumovi odlični, da kucam u drvo. Da su taličnije. Da, jest, da. Sanela se ne bavi poslom, za razliku od Ilde kojim se vi bavite. Sanela ima, spomenuli smo malo pre Luku, sjajnog mladog futbalera Crvene zvezde, je li tako? I nedavno je postala mama devojčice, je li tako? Da, boga mi, Una ima, evo sad će dve godine. Sad će dve godine, jeste. E, kakvi ste vi, deda ili deka? Ili kako vas zovu? Luka me zove dekara. Koliko ima Luka godina? Pa sad će 18 u septembru. On me zove dekara. Nemoj neko da dekaru da mi dire. On mene voli strašno. Doduše i od njega, Bože, sačuvaj. A ova mala nas rastura. Njoj niko ništa ne sme. Niko joj ništa ne može. Ona radi kako ona hoće. I radi šta god hoće. Tako da je to, znaš, kad je malo, pa me zimče, pa ko je sme? Još devojčica, princez. Još devojčica. Pa to je Milena. Ma kakvi ja to, kad neko eventualno nešto hoće da je kao malo nagradi, ja rekao, alo, pusti, ne dira. I ja vas nikad nisam dirao. Nikad tuku. Prema tome, nemojte mi vi nju pustite. Da uživa. Doći ona na svoje plan. Jeste. Luka je jako talentovan. Svi kažu da je, to je na vas i na svog oca. Pa i na oca i na dedu i na ujaka i ujak mu je igrao dobro. Tako da, ali je izuzetan talent. Izuzetan. Tu nema ono nameštačina, nečije dete, pa treba ga gurati. Ne. On igra fantastično. On je buduća vedeta velika i velika pomoć Crvene zvezde kao fudbaler. To ja tvrdim. Jer on igra toliko dobro, toliko je pametan, toliko lepo razmišlja, toliko zna s loptom da je to strašno. Perfektan. Dobro, i ja očekujem da će igrati u našoj reprezentaciji, da će nas konačno ta generacija obradovati tim nekim lepim, ne samo ovi mladi, nego i kada bude reprezentacija. Mnogi ljudi iz sporta, odnosno iz fudbala, su njega videli već kao velikog igrača. Već su ga videli. Čak protivnički tabor, Partizanovi ljudi iz Partizana, kaže, jao Bože da nam je on, kaže. Kako bi mi, šta bi mi od njega napravili? Što ne znači da neće i Zvezdi biti to u glavi, da slučajno ne izgube takav bis. Jeste, pa i Španci, Italijani, Englezi će ga primetiti sigurno. I daj Bože da bude tako. Daj Bože da bude tako. Ilda, s druge strane, je poželjela da se bavi poslom kojim svi bavite i to, Boga mi, radi vrlo uspešno. Ilda slovi za jednu izuzetno finu, kulturnu, mladu damu koja se bavi ovim poslom dobro i sada će postati takođe mama. To joj je bila najveća želja. Ne samo njena, nego svih nas. Svih nas. To je nešto što, čemu se svi radujemo. Ja, ma kakvi, ja ne mogu da dočekam. Jedva čekam. Pogotovo kad ona kaže meni, da mi u zadatak, znaš tata, što ne razmišljaš ti malo o imenu? Šta vredi, rekao ćera, što budem ja razmišljao i bilo šta da kažem, vi ćete dati onako kako se vidio da govorim. Tako da neću da razmijem glavu. Iako sam je dao neke tamo, neka imena da joj, to je to ostano tako u glavi, ako se desi. Iako se zapati da to bude od dede, bit će mi drago. Jasno. A kako ste reagovali kad vam je rekla da želi da se bavi poslom kojim se vi bavite, da se bavi muzikom? Pa nisam ja to ni znao. Ona je to sve završila i kad je završila, onda mi je rekla. Znaš, tata, ja sam uradio. Molim, rekao, pa šta će to tebi? Pa ti znaš da ja volim da pevam. Pa rekao, ja znam da voliš da pevaš, ali nije to više toliko poštovano kao što je to svoje vremeno bilo. Ja rekao, ući ćeš u jednu arenu među gladijatore, gde su ljudi svakakvi. Treba se izboriti s tim.
Kaže, ništa se ti ne sekira, ja znam da se borim I ja ću to tebi sigurno priuštiti zadovoljstvo gde ćeš ti biti srećan I zadovoljan sam. Hajde, reka ćera, Boga mi opravdala je poverenje I više nego što sam očekivao. Jeste, ima divnu karijeru I nekako, opet ću ako sam u drvo, volim stalno to nešto da neče zlo. Nema tih nekih negativnih vibracija ka njoj, apsolutno je. Mislim, I ona sama zrači tom nekom pozitivnom I mirnoćem I onako jako je fina I ljudi je vole. I Mihajlo, koji se takođe ne bavi muzikom kao Sanela, on ima... I on je izuzetno muzikalan, ali eto, sva sreća da sam njega nekako ubedio da se ne bavi time. Jer evo taj, on je završio velike škole, on može da radi mnogo što se tiče tog njegovog školovanja I igre, o to bi bilo toliko se uložilo u njega, toliko je on I pametan I radan I sve, tako da će on svakako sebe naći u nekom već poslu. On već nešto radi I radio je čak I u kabinetu u vladi kod gospodina Mrkonjića. Sad je takođe s nekim vrlo važnim ljudima na nekom vrlo važnom mestu direktora nekog. E sad, da li će to da zaživi, kako će da bude... Uglavnom, za njega se ja ne brinem. Nije, Mihajlo je sjajan momak. I jako kulturan. I nije stidljiv. On je komunikativan, pričljiv. Za razliku od mene, on ima žvaku, Bože, sa čovjek hoće. Svo troje su zapravo. I druželjubiv je. I ja sam bio druželjubiv, samo sam bio stiden. Nisam znao mnogo tu da se kao nešto treba vas da nametati. Jer ja sam bio nenametljiv. Ja sam samo, čini mi se, bacao akcenat na moje pevanje, da to čuje narod, da me tako zavoli, tako kakav jesam, skromnog, normalnog, poštenog I mirnog, što je u stvari I urodilo. Što je urodilo plodom I jeste, da. E sad, oni više ne žive s vama, niko od njih troje, Gordana I vi ste sami, je li tako? Da. Kako sad izgleda... Kad oni svi imaju svoje živote I hvala Bogu sve I kako treba u redu, jel vi radite punom parom. Gordane, vi ste, rekao smo, tim. Zajedno organizujete te nastupe, koncerte, svakog vikenda ste zauzeti. Ima li dana kada vi, na primjer, gostu iznenadite nečim? Jer nekako imam utisak da je stvarno I ona zaslužila da se sad njoj malo ugađa. Da. Pa mogu ti reći sem što... je ona rekla da nije baš neko ko voli krčedin. To mi je odmah u startu rekla. Bojim se, bilo bi je malo dosadno. Tamo ima nas muškaraca, ne može da se opustimo, ne može da opsujemo u krajnjoj liniji pred ženom. Znaš, svi bi bili, zentovali bi. I onda bi odemo tamo, pa budemo po ceo dan. Šta bi ona radila sama tamo? Tako da to nije za nju. Hoće ona da dođe, ali... I onda mene napada što sam ja tamo dugo. Pa ja volim da sam tamo I ona to shvata. A što se tiče tih nekih, te neke pažnje što se nje tiče, ja vrlo često nju, I ne samo nju, nego celu familiju obradujem. Donesem im nešto što se meni dopadne I onda ja to njima donesem, dam I Boga mi teško da pogrešim. To je divno. U odabiru. I vas, Petro, ste sada I vaši zetovi, ako širite se, bit će I snajke, je li tako? Delujete mi kao porodica koja uvek razgovara o svemu I nekako vas uvek vidim za nekim stolom I da se dogovarate, odlučujete, da niko tu, ne znam, nešto nije glavni. Goca nekako jeste stup porodice koja... Pa dobro, ona je ta koja je ovako naj... Ona brine o svemu, što je nekako I majka. Pa nekako oratorski najpotkovanije, voli to tako da... Da priča. Da priča, da kaže što treba da se kaže. Ja sam opet taj koji malo odćuti ili ono što mislim da je vrednije I pametnije, onda se normalno ja umešam I kažem da to nije dobro I da bi moglo to bolje. Onda Ilda ta koja je pametnica, a to mogu reći za svi troje. Oni su toliko... razumni, pametni, vispreni, pošteni, školovani, baš inteligentni. Tako da imamo neku komunikaciju koja je baš prava na neki svoj način I laki smo jedno drugom. Znaš, niko tu nema neku, slušaj, pa to nije dobro, nećemo to ili nije.
Svi smo ti tako koji se časkom i lako dogovorimo. I ne ovo, Bog zna kakvih problematičnih situacija da bismo sad bacali graške, da li je sad neko u pravu, da li će neko nešto reći prepametno ili pametnije u odnosu na drugog. Ne, nego to mi rešavamo u hodu. Onako. Ili sednemo, ispričamo se, ili recimo eventualno čak zaboravimo to što treba da se zaboravi. Ma ajde, nećemo da bacamo, da lomimo, odnosno da zamaramo mozak s nečim što i nije toliko važno i bitno. Jako ste druželjubivi, svo petero, i svi vole da dolaze kod vas. Čuvene su vaše, ne znam, rođendanska slavlja, slave. Vi tu okupite veliki broj svojih prijatelja i onda to bude onako domaćinski do jutra. Jel goca to sve organizuje? Ili to radite zajedno? Da, znam, zajedno. Uglavnom, moglo bi se reći da je tu Mihajlo od akcije najviše. Ja prikupim one moje, javim mojim drugarima, prijateljima, Mihajlo takođe, onda Ilda takođe, pa čak i Sanela koja je isto visprena, strašna. Sanela je strašno visprena. I ona to zna lepo da organizuje i da tu ništa eventualno, slučajno nešto ne zafali. Oni to jedno, dva, tri puta se nađu, sednu, znaš šta bi bilo dobro. Normalno, mene malo tad zapostavi, šta bi bilo dobro za Ćara da ga iznenadimo, drži ono. I to tako bude lepo i prijatno. I ne samo meni, nego svima tim pa ljudima kažem, koji da, budu prisutni. Jako vole da dolaze kod vas, jeste nekako prosto ljubivi. Kako izgleda jedan sasvim običan dan u vašem životu, kada ne radite? I kada niste u Krčedinu, kada ste recimo Gordane i vi se probudite ujutru, skuvate kafu, čitate novine, pa, šetate? To, da, novine su uvek na stolu, odmah, ujutro. Ja napravim sebi kapućino, ali sam sebi pravim kapućino. Sladak? Pa, dosta slađe. Da, tovarim ja šećer. Da. U stvari, pijem šećer sa kafom. Da. I onda ja to za sebe spremim i onda izađem, recimo, tamo gde mi drugari dolaze, gde se obično može naći jedan Mića Nikolić, pa ovaj, kako se zove, njegov jedan prijatelj, kako mu beše ime zaboravio, Milan se zove, ali Kulić, da, Milan Kulić je s njim, koji je čovjek od estrade. On zna svaku pesmu koju ko peva, pa tako to pominje. Onda tituliše te ljude koji znaju da pevaju. I onda nagradi one koji nisu baš nešto. I onda to nam bude simpatično. Onda bude tu još par tih ljudi, bude Sloba Stojadinović, moj prijatelj iz Beča. Bude Joe, jedan također čovjek iz Beča, koji ne zna da peva, a najviše voli da peva. A voli muziku, Bože sačuvaj. Ali, eto, Bog mu nije dao da je talentovan za pevanje. Ali voli muziku iznad svega. I onda ga vi verovatno zafrkavate, da. Pa dobro, malo. Malo, ali on zna da mi njega volimo i da mi to iz milošte ovako ga, ovako malo zafrknemo. Imali ste zdravstveni problem zbog koga ste morali da imate i hirušku intervenciju? Je li to sada sve u redu? Jeste, ja nisam znao da ta stomačna aorta ne boli. Da. Ja nisam znao da je moguće, rekao, da nešto što nije u redu na čoveku da ne boli. Da ne boli. Ja sam slučajno to otkrio, odnosno moja doktorka koja je dobro, ona radi u hitnoj pomoći. Sad, da li je glavna, verujem da je ona glavna Branka moja. Ona je slučajno, kad sam ja došao s neke tamo s nekog pevanja u Parizu, rekla da nešto je sumnjivo to, volala bi da vidi taj abdomen i uopšte da vidi tu aortu, nešto joj je palo na pamet, slučajno. Rekao, nisam ja, Branka, došao zbog toga. Ja sam došao da me malo pothraniš, rekao, da mi daš infuziju. Jer tamo sam imao neki problem stomačni i onda mi je trebala ta infuzija, zato sam i došao. Ali on rekao, daj, molim te samo da vidimo i to slučajno. I onda me dovela kod jednog doktora koji me je pregledao tu i kaže, malo mi je sumnjiva, kaže, ova stomačna aorta. I ja on rekao, a šta je to? Rekao, sad, mene ne boli ništa. Ne, kaže, idemo mi na ovu, kako se zove, iznad cece, kako se zove, ta... Dragiša Mišević. Nije.
Kardiovaskular. Kardiovaskular. Tu. Idemo. Odmah sam otišao, odmah me ono spakovala. Branka je čudo od žene. Moja kućna prijateljica i doktorka koja mi je najviše pomogla na svetu. Uvek me vadi da li sam dobar zdravstveno, da li sam dobar glasovno. Ma ona to sve časkom završava. I odvede me ovako, prosto me uhapse, ajde, ideš, ajde. Moraš? Da. I odem tamo i tačno vide ljudi da to nije baš dobro. I onda sam ja bio spreman i tu na operaciju. Sam čak i prenoćio u toj bolnici da bi došao gospodin, taj jedan doktor, profesor Radak, koji je trebao da me operiše. Međutim, čovek je, pošto su oni meni sve te nalaze uzeli, vodili me, ko zna već gde nisu. Znaš što su mi nešto uradili, krv uzimali jedno 7 puta. Osmi put nisam hteo da dam, rekao, vi ste Drakule, uzimate mi krv, ne dam više. I čovek je došao sutra dan i to on zadnji. Svi živi doktori su bili, on je zadnji došao. Pogledajte sve papire. Daj bre ljudi, pustite čovjeka kućke, nema se zezati. Pa nije bre to još, ni blizu operacije. I ja sam srećan, idem kući. Nema operacije, lepota. Ali zato nakon godinu dana to se uvećalo, ta stomačna aorta napravila se na 5 cm, boga mi, a ne daj Bože da pukne. Da si na operacionom stolu, nemaš šanse da preživiš ako pukne to. Eto, ja sam imao sreće da je to već bilo, zahvatilo i poraslo je na toliko da je moralo da se operiše. Umeđu vremenu sam se ja raspitao, moj zet kome sam zahvalan dok sam živ, Bata Mirković, on je našao, ma sve žive čovek je našao, to je bilo u Italiji, gde samo to rade i najbolji su. On je to našao, bio sa mnom tamo, što mi rođeni sin ne bi se našao kako mi se on tamo našao. Sve vreme je bio, pre je dolazio od one, kako se zove, vizite. Dolazio u bolnicu, i bio je zadnji, kad se zadnja vizita završi, on je tek onda odlazio na spavanje. Svaka mu čast. Ma, svaka mu čast i više nego svaka mu čast. Ja ne mogu da... I verovatno vam je pomogao puno i oko jezika, Bata. Ma, on je bio sve vreme prisutan, zato što je on igrao za Juventus, zna italijanski, komunicirao je. A igra slučaj je taj čovjek koji ima operisao doktor. Navija za Juventus. Navija za Juventus, on mu doneo dres. On je uzeo onaj dres, grlio kod devojku. Strašno. I onda su me operisali. Operisali su me, ma ja znam da je to, operisali su mnogi ljudi ovde to i da to traje 6-7 sati. Meni je trajalo 45 minuta. I to sam bio svestan, dobio sam lokalnu injekciju i komunicirao sam s doktorom. Ništa osetio nisam. Ma ništa. A uspešna 100% operacija. Ja sam s njim komunicirao, ništa me bolelo, ništa nisam osetio. Sem neku malu vrućinu do nešto, malo, malo kao toplije je bilo, ali to je ništa. Ništa osetio nisam. I pretpostavljam, oporavak je onda bio i brži i lakši. Brži, pa ja sam tu noć kad sam operisan bio, tu sam imao onu bronilu, tako? Da. I oni su to izvadili i stavili su jednu ovde. I je tu bronilu koju su skinuli, i on sam ovdje zakačio kad sam se vratio s operacije, ja sam to zakačio možda o nešto. I počela krv da mi šikljava. Ja sam ženo ustao i otišao kod one, kad je ona videla, a, mama, mija, ustao. Da ste ustali. Ali imam tamo jedan deo, jedan prekidač koji pritisnem da oni dođu. Međutim, ja zaboravio za to. I vidim krv, ide, daj reko brzo. I tako operisan. Operisan, onako ja. Sutra da mi je rekao, doktor, ti si najgori pacijent. I ja ustao, vidim krv ide da mi zaustavi to. Kad me je vidjela žena, ja samo što sam došao s operacijom. Kaže, najgori sam. Dobro, sada je to sve u redu, ili tako? Da, Bogu ja sam pala. Sad ko nov, a to sve tako. Moram da vas pitam, došli smo do kraja skoro emisije, moram da vas pitam za Zvezda Granda. Jako gledana sezona, i prošla i ova. Evo, približila vam se finale, znam da imate svoje favorite, ali nećemo o tome govoriti. Naravno, ne bi bilo ni fair, ni korektno, ali jako su talentovani i jako je teško da odlučite. I ne bilo vam ja u koži. Boga mi je vrlo, vrlo teško.
ispalo je mnogo talentovane dece koji eto nisu imali sreće i to opet zahvaljujući lošem odabiru pesama. Ne to što oni ne znaju da pevaju, odnosno nešto što oni slabije pevaju od ovih koji su ušli u finalu, nije. Nego su ponekad izabrali loše pesme koje nas nisu fascinirali. Ili I onda trema. Automatski, a i trema odradi svoje. I to je taj faktor koji odvuče od tih naših glasova. Ali dobro, mladi su oni i za sljedeću sezonu će biti zanimljivi i atraktivni i aktuelni, pogotovo što Saša Popović ima sve njihove adrese i zna kako peva, da ne mora eventualno da ide na audiciju. Ali ovdje sad ovi koji su prošli i koji su u finalu, Boga mi, teško je reći ko može da bude taj koji će da pobedi. Jer stvarno ih ima izvanrednih pevača i pevaju izuzetno lepo, dobro, baš ono, kako se poželjeti može finale, ima tu i pop muzike, i rock muzike, i izvorne pesme, i ove naše komponovane narodne muzike. Tako da, Boga mi, ko bude spremniji i sposobniji i, opet moram pomenem, odabir imao dobar i to odradio maksimalno, Boga mi, ja mu se smeje. Prvo i drugo mjesto. I to je stvarno veliki uspjeh za njih. Sad, ko će to biti, ja to za sigurno ne mogu. Niti iko može to da garantuje. Pogotovo što mi ne odlučujemo, nego narod koji... Jasno. Ljudima su jako značajni vaši komentari. Šta vi kažete, šta vi kome savjetujete. I nekako im se čini da vi radite to lako. Međutim, to nikako nije lako. Snimanja traju po 7-8 sati. Vi vrlo, vrlo pažljivo i studiozno slušate svakog kandidata. I svakom kažete zaista naj, onako, savjet, ako ne i očinski. Pa baš tako. Jer ja, ja ne znam, to sam ja već pričao u nekim emisijama, da sve vreme dok sam recimo na ovoj stolici, eto tako će biti, da otprilike ovako delujem, okrenut sam levo. Tu je u stvari zvučnik, jedan koji ja pratim svaki detalj njegove interpretacije. Ne kažem puno puta nešto što mi se nije dopalo, ali čujem da tu ima štofa, odnosno materijala, da je on odličan ili ona odlična, tako da ne trebam da joj uskraćujem neko zadovoljstvo koje ona već ima i zna i potencijal je. Najlakše je nagrditi nekog i odvojiti ga od muzike, a pritom znamo svi dobro da ti momci i te devojke izgaraju siroti i pod velikom su tremom, opterećenjem. Ne treba ga sputati odmah u startu. Ja sam takav čovjek da ne mogu ja to. I meni je dovoljno da čujem da tu postoji materijala. I greota je odmah ih šikanirati i odvraćati od muzike, jer oni mogu da pevaju, mogu da napreduju. I ja sam bio taj koji je to slušao, ocenio i procenio i na neki način im dao svoj neki blagoslov ili možda ne, ako nije bar zaslužila ili zaslužio. Pa, Bože zdravlje, svi su oni mnogo mladi da ne bi mogli da napreduju, pa ja im predlažem da uvek ponovo dođu, napredovaće u svakom slučaju. Jeste. Za kraj moram da vas pitam za planove. Znam, koncerti, pesme, to sve stoji, od toga se ne odustaje, ali ima li nekih planova vezano za pecanje da to nije Krčedin, nego neka, recimo, reka gde je dobar ribolov? Pa što znam da vas to jako odmara. Pa to je Amerika, recimo, tad sam. Dolazio sam ja samo zbog pecanja u Ameriku, jer imam mnogo dobrih prijatelja, drugara, pecaroša. Tako da sam ja odlazio ne da pevam, nego da pecam. Mnogi su menadžeri tad znali da sam ja tamo, pa su htjeli da me navabe da naprave neki koncert. Ja sam rekao, dovoljno sam para poneo da mogu da pecam samo. I da uživam. Tako da nisam hteo. Međutim, ima jedna druga stvar. Ja imam nekoliko pesama već aranžiranih. Samo da Šabana nekako privole da uđe u studiju. A greota bi bilo da ja to ne uradim. I sve vreme govorim, sad ću. I sve to nekako ostane na satiću. Kad bi studio bio u Krčedinu.
Pa ovde je bela riba na žaru, ovde je hladan špricer, a ovde studio. Pa nije daleko ni Beograd, da se šta. Glupo je samo što, eto, ja sam nekako čovek koji je, valjda to, došlo je to zasićenje od tog studija, od tih pesama, ali Greota je, morao bih ja, ne zbog sebe, mislim, ne treba meni hit. Hit ovo ja imam, gomilu. Ali bi trebalo nešto novo zbog, baš upravo zbog, eto, vas. Odnosno zbog mojih, svih tih ljudi koji vole moje pesme, moju muziku. Ja sam jedna od tih koje voli, ja sam ozbiljan fan. Pa pravim stvarno grešku, ali gledam, ne smijem da se zakunem, jer ako se zakunem, to ću i uraditi. Znači, morat ću da uđem u studiju. Ali bit će to spontano, nadam se da ću ja to pregrmeti i ući u studije i obradovati sve svoje poklone. Jedno čekamo, Šaban je neizmerno i do neba vam hvala. Uživala sam, onoliko sam uživala. I ono što moram da uradim, to želim od prvog dana od kada vas poznajem. Želim vam se javno zahvalim što ste mi, kad sam bila novinar Klinac, poklonili diktafon. Ajde to. Ali jeste stvarno. Došli smo, moram da kažem gledaocima, ja sam došla da uradim intervju s vama, uradili smo intervju za pisani medij u kojem sam ja u tom trenutku radila i vi ste mi poklonili diktafon. Pa dobro. I to ne mogu nikada vam zaboraviti. Kao što vi, Buci, nećete zaboraviti onom čoveku koji vas je slušao, tako je vama neće zaboraviti taj diktafon. Pa trebao ti je tad u tom trenutku. Pa zašto? Kad ja imao sam više. Jeste, znam, ali je bio divan gest i puno vam hvala. Evo, javno se zahvaljujem. A još više vam hvala na tome što ste pristali da budete moj gost. A ti to zaslužuješ svakako. Hvala puno i pozdravite svoju porodicu. Poštovani gledalci, znate kad imate predivnu tortu i stavite najljepši šlag pa onu voćkicu od ozgo. E, gospodin Šaban Šaulić je bio to upravo u ovoj emisiji i za kraj ove sezone. Mi se, što se tiče emisije iz profila, vidimo u septembru. Prijatno.